Izvini, ko si ti? Ko si ti? Bra, dobro, dobro, ajde, neću prašem impulse, beš. E, dobro je da si došla. Vidim, vas dve ste se već upoznale. Slušaj, ja sam teo ovo i ranije da rešim, ali evo, može i sad. Ovo je moja nova devojčica. Slušaj, među nama više nema fluida. Znaš, ja sam rešio da te otpustim. Nekako si mi odvratan. Nije ni čudo što te svi pljuju po gradu. Ko me pljuje? Po kom gradu, bre? Šta prečeš, bre? Lidija? Ej, vidjet ćeš kako sivilo ostaje posle Gojka. Briši. Lidija, piti dečka zašto ga zovu Gojko Sisa. Vrati mobile, vid budala. Ej! Kretene. Nisi normalna, svega mi bre budala jedna. Okay, let's try something different.